Dobar dan, dragi prijatelji i svi vi koji želite da unapredite vaš nemački jezik, iskoristimo svaki trenutak koji imamo da prevedemo par rečenica sa srpskog na nemački ili obrnuto i to će nam mnogo pomoći. Pre svega će pomoći našem tome da se bolje osjećamo, jer ako znamo bolje nemački, bolje ćemo se osjećati, a onda će nam posle toga pomoći i u drugim stvarima, a tako ko zna dobro nemački, on da kažem, bolje zna nemački, mislim, to je jasno. Da ne bih filozofirao, idemo da prevedemo danas, ostajem kod kuće, da vidimo šta mi kompjuter kaže. Kaže, hojte, hojte, blajbe, i sad više moram sad sam da kažem, hojte, blajbe, ich zu Hause, hojte, blajbe, ich zu Hause, da vidim da li sam tačno radio, hojte, blajbe, ich zu Hause, kao što vidite, tačno. Idemo dalje. Ne zarađujem puno novca, imam tu i zarednicu, ona je pripravnica sada, možete čitati. Ne zarađujem puno novca, da vidimo šta kompjuter kaže. Ich verdiene nicht viel Geld. Ich verdiene nicht viel Geld. Kao što vidite, pogađam svaku. Ich verdiene nicht viel Geld. Imamo sledeću. Ne Ne... zarađujem dovoljno. Bravo, bravo, saradnice. Ne zarađujem dovoljno, pa bi bilo ich verdiene nicht genug. Ich verdiene nicht genug. Da Da li li, on radi ujutru? izvinjavam se što vam podam reč, da li on radi ujutru? Arbeitet er heute? Arbeitet er morgens? Heute bi bilo danas, a morgens je ujutru. Idemo dalje. Gde De rad, radi tvoja majka? izvinjavam se što vam podam reč, gde radi tvoja majka? Wo arbeitet deine Mutter? Wo arbeitet deine Mutter? Wo arbeitet deine Mutter? Deine Mutter, ženski rod. Radio sam do 7 uveče. Ajmo, kaže, šta kaže? Ich habe bis 7 Uhr abends gearbeitet. Ich habe bis 7 Uhr abends. Ich habe bis 7 Uhr abends gearbeitet. Kao što vidite, ovo svakodnevno vežbanje daje rezultate. Idemo dalje. Saradnice, nemojte kašljati u mene. Vozim ka kući. Znači, bit će ich fahre na Hause. Evo, ako mi ne verujete, ich fahre na Hause. Idemo dalje. Rad... Raduje me što to čujem. Izvijam se opet, raduje me, znači, es freut mich das zu hören. Es freut mich. Es freut mich, das zu hören, kao što vidite, to je tačno rešenje i to je još jedan poen za mene. Koliko vi imate poena, idem kući, to je prosto, ich gehe nach Hause, ich gehe nach Hause. I još jedan poen za mene, sarnice, čitajte sledeću. On je ostao kod kuće. Er ist zu Hause geblieben, pazite, glagol bleiben u prošlom vremenu sa pomoćnim glagolom sein. Znači, ist zu Hause, ist zu Hause geblieben. Svaki dan sam u 11 kod kuće. Jeden Tag bin ich 11 zu Hause. Jeden Tag bin ich 11 zu Hause. Kao što vidite, počeo sam sa jeden tag, što mi je dozvoljeno. Jeden tag je, evo ga ovde, a ono što moram da stavim jeste bin na drugo mesto. Tako da mogu da kažem ich bin jeden tag um elf zu Hause ili bin ich jeden tag, ili jeden tag bin ich um elf zu Hause. U svakom slučaju, Nemci su rekli samo da im je pravilo da je glagol na drugom mestu. Znači, ich bin jeden tag ili jeden tag bin ich. U svakom slučaju, ovo bin na drugom mestu. Tako da, pošto ja ne mogu da zapamtim sve šta ovde piše i kojim je redosled napisano, moram da zapamtim samo redosled reči, a najvažnije pravilo tog redosleda jeste da je glagol na drugom mestu i sad smo videli, znači, da je tačna rečenica ich bin jeden tag elf uhr zu Hause, a takođe je tačna rečenica jeden tag bin ich elf uhr zu Hause. Idemo dalje. Rado sam kod kuće. Rado sam kod kuće. Ich bin gern zu Hause. Ich bin gern zu Hause. Znači, svaka od ovih rečenica koje pratite ovde poboljšava, kao što je meni poboljšala. Ja sam došao do 3000 rečenica koje ovako znam da prevedem. Ja sam počeo da pričam u krug sa svima i sam sa sobom na nemačku. Ostajem večeras kod kuće. Ich bleibe heute Abend zu Hause.
ich bleibe heute Abend zu Hause. Znači, ne mora se naučiti milion ovakvih rečenica. 3000 izabranih, dovoljno. To mi se dopada. Das gefällt mir. Das gefällt mir. Das gefällt mir. To mi se ne dopada. Das gefällt mir nicht. Das gefällt mir nicht. Das gefällt mir nicht. Ne sviđa mi se šta je rekao. E sad imamo malo složeniju konstrukciju, može uvek da se sve kaže na dva načina, es gefällt mir, es gefällt mir nicht, es gefällt mir nicht, was gesagt hat. Kao što vidite, kad dobite zarez u nemačkoj rečenici, problem za nas početnike, es gefällt mir nicht, was gesagt hat. Nećemo se upuštiti u objašnjavanje ovoga, jer ovo prilazi ove ostale rečenice koje su ovde, tako da idemo dalje. Poznaješ li nekoga ovde? Kennst du jemand hier? Kennst du hier jemand? Ili kennst du jemand hier? Nije neka velika greška. Idemo dalje. Moraš li sada da ideš? Musst du jetzt gehen? Musst du jetzt gehen? Musst du jetzt gehen? Nažalost moram da idem. Ich muss. E sad moram da stavim, ich muss, to mi je bio glagol na drugom mestu. I sad mogu da kažem leider. Ich muss leider jetzt gehen. Ich muss leider muss ich jetzt gehen. Ili ich muss leider jetzt gehen. Važno je da ovo muss bude ovako odmah na drugom mestu. Znači, leider muss ich gehen. A da, ovde nema sada. Znači, nažalost, moram da idem. Leider muss ich gehen. Leider muss ich gehen. Koliko godina ima tvoj suprug? Wie alt ist dein Mann? Wie alt ist dein Mann? Wie alt ist dein Mann? Mein muškog roda, pa samim tim u prvom padežu je dein Mann. Idem na posao. Ich gehe, pa sitte na posao, se kad se ide na posao, onda kaže, se kaže zur Arbeit. Ich gehe zur Arbeit. Koliko godina ima tvoja majka? Wie alt ist deine Mutter? Wie alt ist deine Mutter? Wie alt ist deine Mutter? Tražim svoj telefon. Ich suche mein Handy. Mein Handy. Zato što mi je Handy srednjeg roda. Ona nas uznemirava. Sie stört uns. Glagola storen. Ops. Ne volim ove ljude. Da, ja sam prošao, ne volim ove ljude. Ich mag diese Leute nicht. Ich mag diese Leute nicht. Ich mag diese Leute nicht. Napolju pada kiša. Draußen regnet es. Draußen regnet es. Viđamo ga svaki nedelje. Wir sehen in jede Woche. Wir sehen in njega, njega, wir sehen in je njega, jede woche, svake nedelje. Mogu li te pitati nešto? Kann ich dich etwas fragen? Pazite na ovo, dich. Kann ich dich etwas fragen? Kann ich dich etwas fragen? Znači akuzativ. Kann ich dich etwas fragen? On još uvijek nije ovde. Izvinjam se. Haljina je preskupa. Haljina je preskupa, haljina je das Kleid. Evo da proverimo. Znači, das Kleid je preskupa, ist zu teuer. Das Kleid ist zu teuer. Idemo dalje. Haljina izgleda lepo. Das Kleid sieht hübsch aus. Das Kleid sieht hübsch aus. I tako, reč po reč, vidite, ovaj program ima psihološko dejstvo na vas. Jer čujete jednu reč, pa drugu reč, pa onda očekujete i vidite celu rečenicu. Ako to uradite više puta, znaćete i vi da kažete isto što i ja kažem. A ja znam da kažem 3000 bez greške. Ili možda sa nekom malom greškicom u jednom slovu. Šta želite za doručak? Pošto je persiranje, was mochten Sie, da proverimo, was mochten Sie zum Frühstück? Was mochten Sie zum Frühstück? Moram da idem. Ich muss gehen. Ich muss gehen. Ja postavljam pitanje. Ich stelle die Frage. Ich stelle die Frage. Ich stelle die Frage.
Ti uvek slušaš muziku. Du horst ima muzik. Du horst, od horen, du horst, slušati, ima uvek, du horst ima muzik. Du horst ima muzik. Du horst ima muzik. Zar ne čuješ telefon? Horst du das telefon nicht. Horst du das, horst du nicht das telefon i horst du das telefon nicht. To je isto, znate. Čuješ li to? Horst du das. Horst du das. Šta misliš o meni? Idemo, koja će biti prva reč? Vas? To je često pitanje. Vrlo često ćete neko pitati šta misliš o meni. Evo ja vas pitam sada, šta ti misliš koji me gledaš tu? Šta ti misliš o meni? Napiši mi slobodno. Ako smiješ. Znači, vas horz, vas denkst du uba mich. Vas denkst du, šta kad ste rekli? Uba mich. Uba. Vas denkst du uba mich. Vas denkst du uba mich. Vas denkst du uba mich. Moj brat ne pije mleko. Mein Bruder trinkt keine Milch. Imamo dve imenice, brat i mleko. Brat je muškog roda, mleko je ženskog roda, pa samim tim mi moramo ovo što je ispred toga da prilagođavamo. Evo vidite, mein muški rod, mein Bruder, to je što se tiče muškog roda, a sad će sa mleko da ide na e. Mein Bruder trinkt keine Milch. Keine Milch. Trinkt keine Milch. Zato što je ženskog roda. E, ženski rod. A ovo najkraća verzija prisvojnog je za muški rod. Idemo dalje. Moram ti nešto reći. Ich muss dir etwas sagen. U ovom slučaju imamo dativ. Nije bilo kao ich hore dich nicht. Tad je dich bio akuzativ, a ovde ich muss dir, ne dich, nego dir, to je dativ, dativ, treći padež, dativ, četvrti padež, akuzativ, samo ta dva padeža su nam bitna i prvi padež, naravno, a idemo polako, ovo je zagrevanje, da posle uđemo u te padeže i da ih sve razumemo. A moram ti nešto reći, ich muss dir etwa sagen. Ich muss dir, kao što sam rekao, dir, nije dih. Treba dosta vremena prođe da znate kad je dir, kad je dih. Ich muss dir etwa sagen. Moram nešto da ti ispričam. Ich muss dir, opet, ich muss dir etwas erzählen. I kako se sad to uči? Tako što imate mnogo rečenica pa stavite sve sa dir na jedno mesto i onda čitate nekoliko puta sve što je sa dir, a onda stavite sve što je sa dih na drugo mesto, pa čitate nekoliko puta šta je sa dih. I posle toga vaš mozak zaključi, o, ovo je ono tamo iz gomile sa dir, a ovo je ono sa gomile i sa gomile sa dih. I onda znate da kad je treći, kad je četvrti padež, pošto svaki glagol, žalost, traži svoj padež, nema pravila. Znači, ovde moram nešto da ti ispričam. Ich muss dir etwas erzählen. Ich muss dir etwas erzählen. Idemo dalje. Ko je otvorio vrata? Wer hat die Tür geöffnet? Vrata ženskog roda. Wer hat die Tür geöffnet? Wer hat, wer je ko? Da znate. Wer je ko? A ovo je drugo prošlo vreme, hat je ofnet. Želiš li da sedneš? Ej, sad ovdje imamo dva glagola za sedeti i to je, da kažem, prilično zbunjujuće za početnike. Tako da ćemo willst du dich setzen. Da probamo willst du sitzen. Progrešio sam. Evo, prva greška. I ovo se dešava. Znači, i najbolji greše. Znači, pošto imamo dva glagola za sedeti, jedno je za ono sedanje kad sedaš, u trenutku sedam, kao kod nas, sedam i sedim. Znači ja sedim, to je nešto što traje, i ja sedam u tom trenutku kad sedam, tako i oni imaju dva glagola, willst du dich setzen, to je hoćeš li da, želiš li da, willst du dich setzen, bi bilo hoćeš li da sediš, a willst du sitzen, hoćeš da sedneš. Ili tako nešto, razmišljajte o tome. Idemo dalje. Vreme je loše. Pa da vidimo da sveta ist schlecht. Da sveta ist schlecht. U redu je. Es ist in Ordnung. Es, das ist ili es ist. Isto je das ist, es ist in Ordnung. Das ist in Ordnung. To je nemoguće. Es ist ili das ist unmoglich. Das ist unmoglich. Unmoglich. Ona je otišla u školu. Pošto je otišla, imamo školu u
akuzativ. Da je u školi, bilo bi drugačije. Ali pošto ide i otišla je, znači bit će zi iz zur šule gegangen. Zi iz zur šule, zi iz zur šule gegangen. Ovo je akuzativ. Bilo bi takođe in di šule gegangen, isto bi se moglo i tako reći. Da znate, što je u četvrtom padušu. Kretanje. Idemo još malo. Da li je vruće? Ist es heiß. Ist es heiß. E, tako znači, svaki trenutak da se dogovorimo, da se mi nađemo ovde, kad vidite ovako plavi ekran, to znači ja sam seo da vežbam, a pošto ne želim da vežbam sam, želim da vežbam s vama, ko od vas želi da vežba, ovo je proveren način, 3000 rečenica, ovako u ovom programu naučimo, ali da ne grešimo, da možemo da sami kažemo, sa srpskog na nemački, to je apsolutno jedan nivo više, nivo koji će vam omogućiti da počnete po kući sa vašim ukućanima, da pričate, ne da, da sami jednostavno proizvodite nemačke rečenice, čak i kada to ne želite, jednostavno izlazi, napunite mozak toliko da iz njega izlazi samo nemački, prosto ko pasuje, ne treba na neka filozofija kako učiti samo, vrtite, vrtite, prevodite, prevodite i onda počne da izlazi. Hvala veliko, doviđenja.